Dakle, ovako izgleda moj slamnati krevet. Jako zanimljiva posteljina. Sad sam je prvi put stavila, lijepi materijal. Pa ćemo da vidimo kako se spava u slami. Ćao dragi moji i dobrodošli u još jedan novi vlog. Ja sam na Vidikovcu, idem sad u onu radnju, znate moju čuvenu radnju sa carine, sa carinskom robom. Idem da vidim šta ima, posle idem do Maksija, idem kući, pa ako nešto budem zanimljivo kupila, ja ću vam to usnimiti. I svakako ako ne bude gužva u ovoj prodavnici, snimit ću vam da vidite šta to imaju trenutno u ponudi. Znam da to volite. Airwick sveće, 225 dinara. Nešto su zanimljive. Staklena. Ovo je odlično za rižoto. Tako i piše. Evo me, stigla sam iz radnje. Stigla sam i do Maksija, pa ću vam pokazati šta sam uzela. Ovo sam uzela u toj radnji na Vidikovcu. Kajsija i jabuka cimet štrudla medeline. Mislim da su bila 85 dinara kutija. Uzeh ove fusili testenini. Testeninicu sam htjela da kažem. Testeninu. Italijanska. Mislim da je bila 69 dinara, tako nešto. Imam ja ovdje račun pa ću ispisati cene baš ako. Ovo sam uzela posudu, baš mi je onako bila simpatična. Mislim da je 149 dinara ili 119, ne znam, napisat ću vam. Staklena i sviđa mi se što se vidi onako koliko ima unutra, već šta budem stavila. Ja imam namjer ovdje vegetu da držim, da predstavimo iz one stare. Tako da nisam mnogo stvari uzimala, malo sam vam tamo i snimala i baš kad sam izlazila iz radnje, pita me ova radnica, kaže vidim da snimaš, gdje, kako si na YouTube-u, kao da me nađe. Tako da, eto, kilogram carnaroli premium rice za rižoto, 195 dinara, ovo je baš za rižoto, to je onaj rastresit fin, tako da, eto, probaću. Možda već danas. E sad, iz frižidera sam izvukla, samo da vidim, ja ovo raspršim iz kese, izvinjam se. Iz frižidera sam izvukla ovo. Ovo je topljena gauda, 95 dinara. Čini mi se da je mađarski proizvod i baš se radujem da probam.
Verujem da je super, 150 grama imam, pa sam uzela odmah dva, pošto mi volimo sireve, znam da će mi se dopasti. I ovo sam naišla samo na jedan, ovo je odličan sir. Evo, komad je bio 237 dinara, ima 395 grama. Ovaj, odličan sir za topljenje, za šta god, picu, super je. Baš mi žao što je bio samo jedan. Rio Mare paštete, uvijek uzimam tamo, 220 dinara je pakovanje od dva komada. Ovo sam uzela mom Vuksanu, jer znam da je rekao da mu se sviđa, mislim da je 35 dinara jedno pakovanje. Nešto kikiriki jem, nemam pojma. Ops. Ove praline nismo probali, ali deluju, možda i jesmo. Nemam pojma, uzela sam dva komada, ima 360 grama jedna kutija i 150 dinara košta, tako da mislim se baš isplati, a mi baš volimo praline da jedemo. I uzeh ovu neku mesni narezak sa vutkicom, agriko, kakva god, ajde, reko da probamo, pa ako valja, lako ćemo kupiti još. Nije nešto skupo bilo, ne mogu setiti, napisat ću cenu ispod. Ajde sad da vam pokažem šta sam uzela u Maxiju, pa da begam da kuvam ručak. Dakle, u Maxiju ništa specijalno, uzela sam jedan hleb. Poslednje vreme, kad nemam ovih domaćih, kupujem ova bela jaja, ne znam, nekako su mi ukusnija, nemam pojma. Cigare nije važno. Praziluk ovaj sečen je bio na nekoj akciji 80 neki dinar. Tako da planiram ovih dana nešto da spremam, kinesko pare koje treba će mi. Litra ulja. Ovo je onaj začin za ćufte što sam govorila da ja koristim. Odličan je. Pa sam uzela da imam u rezervi. Cherry paradajz. Možda sutra sebi pravim onu cezar salaticu. Vegeta. Ovdje sam uzela pileći karabatak. Danas ću vratno pilav da pravim za ručak. I rukola. Kuće druge laju, a Lutka bi samo da jede. I ona je dobra, ona ne laje. Tako, Lutko? Je li tako? Šta? Šta si radila? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Pa šta tu radiš? I evo da vam se javim. Danas je, šta je danas? Danas je petak. Sedim ovdje u autu ispred zgrade, čekam muža da siđe. Prekaj da vam se javim. Možda ćemo sad ići do Capitol centra. Tržnog centra, pa ću vam, eto, ako bude nešto zanimljivo, snimiti u svakom slučaju. Hteli smo da kupimo Vuku rukavice, one za boks ili već kickboks, pošto je počeo da trenira i sviđa mu se. Već je bio na par treninga i hoće da ide, da nastavi. Tako da sutra ima trening u 5. Pa hajde, pošto tamo nemaju rukavice, imaju neke, ali njemu su jako velike, a mora zato što ga bole ovi zglobovi kod prstiju tamo kad udara onaj džak i kad vežbaju. Pa idem da vidim, nemam predstavu uopšte kako se kreću cene tih rukavica. Mislim da nisu jeftine, ali gledat ću tu za neke što jeftinije. Uopšte nemam nameru da bacam neke velike pare na to. Možda ako naletim njemu neke patike za fizičko, koje su onako laganije, jeftinije, pa ću vidjeti. Ili idem samo da pogledam, pa sutra ću voditi njega ako nađem neke zanimljive da proba. I moram do Iska da mu kupim jastuk pod hitno, jer mu je onaj jako loš, i neki perjani da mu uzmem manji onako kakav on voli. I tako, to je neki plan. Šta još? Moram ići do jedne radnje neke kese da uzem za Bosnu što mi trebaju i
I ništa posebno. Lep je jako dan, ne vidim sad koliko ima stepeni, ugašen mi auto. Jako je lepo, ja mislim, moj osjećaj da ima nekih 18 stepeni, 16, 17, nemam pojma. Jako je lep sunčan dan, tako da eto, malo ćemo prošetati. On je sad otišao u školu, pa ću iskoristiti priliku da se prošetamo. Sutra mi dolazi Ena iz Bosne, Janes. Mislim, dolaze do Beograda, pa ćemo se vidjeti na kafici, tako da eto, snimit ću i to možda nešto malo. I tako, eto, da vas više ne davim. Da li sam imala još nešto bitno da vam kažem? Ne verujem. Ove nedelje nisam nešto puno vlogovala, nije mi se ništa ni dešavalo, nisam nigde ni išla. Što se tiče one posteljine što sam pokazala, neki kerlaj. Što se tiče one posteljine što sam pokazala kao slama i kao trava, jako je zanimljiva u stvari kad se stavi i kad se navuče na jorgan i jastuk. Materijal je fin, ne znojim se, čak što više lepo hladi, čini mi se da zaista ima tog pamuka i satena u nekom procentu. Jedino što je moja zamerka, malo je lošije sašivena, tipa ima negde onako končića, vidi se da negde će možda brže da se otpara ili tako nešto, ali za te pare, mislim, vidjet ćemo koliko god da traje, mislim, ok. Neće ona pući po sredini, zato što kažem dobro, ima i zip, dobro je onako preko cele površine, jedino ti na rubovima ima negde onako končići, ali uhvatit ću ja malo iglom i koncem ako baš se desi tako nešto. Tako da, eto, ništa, ajde, vidimo se u Capital centru, verovatno. Evo me u Pepku. Uzela sam sebi neki veš, pokazat ću vam. Ovi su igračke. Ajde im što ima još zanimljivo. Treba mi nova daska. I ovo je zanimljivo. Ima jako zanimljivih ovih posuda. Ovo je recimo 250 dinara. Ovo je 300, malo veća. I ove su predivne, 250 limene. Ima i bele i sive. I nismo se nešto proslavili kupovinom. U stvari kupili smo ono što, po šta smo došli, kupili smo rukavice. Pokazat ću vam kad dođem kući. Kupili smo Vuku jastuku jisku. I kupila sam tastaturu. On hoće mehaničku, ali te su preko 5000 i to mi je mnogo da dajem. A moja je mehanička i dobra je, tako da on ako hoće neku uzeti moju, ja ću uzeti ovu što sam kupila, neku običnu. Tako da to vam je to. Ovdje iza mene je, jel vidite, ne vidite, nije ne bitno, dis. Idemo tamo da pazarimo, da vidimo nešto onako osnovne stvari što nam trebaju za danas, pa idemo kući. U stvari moram i do pošte. Evo, stigli smo iz Kapitola. Bukvalno u Pepku sam uzela samo ovu dasku za sečenje, jer mi je ova što imam staklena, bože, plastična, silikonska, kako je već, malo se ufucala. 300 dinara je ova. Pa dobro, traje za te pare. Ima ovdje lijepo da se okači. U Pepku sam samo uzela to i ove gaćice, jer su mi onako baš bile lepe. Ovako su jedne malo kao svetlije, jedne tamnije. One su bile, sad ću vam reći, 300 dinara, dva komada, tako da eto, super. Svratili smo tamo do Amana, ne, nije Aman, nego Dis. Uzela sam samo Pavlaku za kuvanje i uzeli smo Nenadu ovaj dezodorans neki muški, bukvalno ništa, i cigare smo tamo kupili. I u Gigatron smo svratili, uzela sam ovu tastaturu, ovo je neka obična. Ovo ću sad staviti kod mene, ali Vuk neka uzme ono moju mehaničku, ako mu toliko se sviđa. I to je to. Hajde da mu, ne znam koliko je zanimljivo, da vam pokažem šta sam uzela u Maxiju. E da, svratili smo i do Iska i uzela sam ovaj jastuk sa prirodnim punjenjem, odnosno sa perjem. On je bio 1500 dinara, sad je na nekom popustu, tako da sam ovom mom Vučku uzela. U Maxiju, ajde, random ću vaditi stvari. Ove jedne tortilje, pakovanje, tako nekad za doručak, za večeru. Ovaj neki
butter case ili butter case sir, 150 grama, bio je na popustu 84 dinara ovo pakovanje od 150 grama, rekao, za sandvič i tako, za nešto. Ove vafle moji vole, tako ponekad kupim. Sad su bili i na akciji, inače. Ovdje imamo pileći file. Svinjski file. Ili ti onaj ribić. Pa sam uzela jedan, pa mi je bilo malo, pa sam uzela još jedno, pa zato je dva pakovanja. Svinjska mast, dok ne odem da kupim neku domaću, dobra će biti i ova. Šta ovdje ima? Ćureći file. Jedna pavlaka. Boranija. Sladoled čokolada, odličan. Jedna Coca-Cola. Jedna čajna juhorova. Jedan gusti jogurt. I da li ima još nešto? Ima, ovdje sam uzela tirolske malo i piknik, neka salama, tako da eto, to bi bilo to. Ćao narode, danas je subota, jako je lep dan, ima, pa meni u kolima pokazuje 15 stepeni dima napolje, ali ja bih rekla da ima i 20 možda, pošto je sad oko pola 12, tako da, jako lep dan, ne bi me čudilo da su negde i visibabe nikle već, verovatno jesu. Ja idem do Ada Mola da se nađem sa Enom iz Bosne, nešto da joj dam i ona meni nešto da da i tako da se razmenimo i malo ću prošetati da vidim šta ima zanimljivo, možda odem do neke prodavnice, možda do Kropa odem zato što volim jako tu prodavnicu, eto da vidim šta imaju novo, možda su dobili neku prolećnu kolekciju. Tako da, eto, nemam ništa posebno, da moram da idem do Tehnomanije ili Gigatrona, na što naletim, da vidim da kupim Vuku tu tastaturu, ipak hoće mehaničku, bože, to dete će me satariti, znači, ja sam gledala, koštaju od 4000 pa naviše, naravno da ću najjeftiniju da uzem, koju budu našla, a da je mehanička. Tako da, eto, mada i slušalice opet zdrndao, bože, kako je to potrošen materijal kod njega. Tako da maše mi neki lik u ovim plavim kolima. A ne imam gdje da mu se pomeri. Ja ovaj semafor ću neki sahariti. Šta bi? Ništa, javljam se kad stigam tamo. Fade to black, but I forget it.
Evo nas na kafici. Tu je moja Ena. Ena, javi se za vlog. Ena žena u crnom. Uvijek. Jel ti imaš nešto drugo u drugoj boji? Ima, ali imaš, ne nosiš. Kad smršam. Ana se, kad ćemo u pečurke? Ja se u crnom. Kad bude ljeto, lijepo. Pa evo već je lepo vreme, 20 stepeni. E, znaš kako vam zavidim što sutra idete u Sarajevo? Ajde, ajde, povedite me. Ajde. Ajde, idem samo se spakujem. Čekamo. Put sam sad uzela kafu u Starbucksu, da vidimo kakva je. Evo me, konačno da se iščeprljam odavde. Malo sam se prošetala, kao što ste videli, malo sam vam snimila, malo nisam. U principu nisam ništa puno kupovala, bila sam do Gigatrona, to vam nisam ni snimila. Evo je kesa. Kupila Vuku mehaničku testaturu, ne pitajte me ništa, i neke slušalice, bukvalno najjeftinije gamerske koje sam našla. Svratih do Starbucksa da probam i tu čuvenu kafu iz Starbucksa. Iskreno rečeno, nisam nikad probala i nisam znala za koju da se odlučim, ima puno vrsta nekih. I uzem najobičniju, kao produženu, sa onim punomasnim mlekom do kraja, bez šećera, bez ičega. Tako da, probala sam je iskreno. I da, blago rashlađenu sam, rekao da mi ne da onu vrelu, da se ne ispolijem ovde. Meni je divna, bar ova obična ovako. Baš je lepa. Mislim da je 250 dinđi. Nešto. Ima i skupljih. Mislim, ja nisam gledala cenu, nego prosto nisam znala koji ukus da uzmem, šta da uzmem. Tako da, eto, ja uzeh tu. Žao mi je što mi nisu napisali ime. Znam da je fora da to napišu ime na ovoj čaši. Nije me niko ništa pitao. A meni glupo bilo da pitam kako to ide. Ali nema veze, mislim. Čula sam, eto, da je tako običaj. Evo me, idem na izlaz. E, ovde, znači, je kao tunel. Katastrofa. I tako, šta sam još kupila? Kupila sam u Liliju, bio na sniženju, onaj Ozijev šampon za kosu. Tako da, eto, uzih taj šampon. Inače, nemam, potrošila sam, perem sa onim baby šamponom. I tako, ništa posebno, eto, popila kafu sa Enom i Anesom. Razmenili to što smo imali. Izlazim, evo me u radničku, okej. Okay. Idem sad kući brzinski da spremim neku cezar salatu za ručak. To sam nešto kao planirala za ručak. Zašto mi, mislim, nije baš neki ručak, ali jede mi se baš cezar salata. A i nisam ništa planirala da kuvam. Pet vodimo Vuka na... Opsa! U pet vodimo Vuka na trening, tako da ni nemam vremena sad nešto puno, sad je već skoro pola dva, sad da kupujem, da nemam pojma, cezar salata će da padne jedna, tako, ništa, ajde, odo sad, i s ovom maskom, bože, na što ličimo s ovim maskama, užas. Pristigla sam kući, evo je cezar salatica. Sa slaninicom, piletinom, čerijem i sve ostalo što ide.
Da, malo sam vas snimila da vidite trening, to je sad kao zagrevanje. Posle će da udaraju džaki tamo, šta već da rade, pojma nemam. Pošto imam sat vremena lufta, idem negde da prošetam malo do neke prodavnice da im šta ima zanimljivo. Jer ne znam gde bi drugo, subota je, popodne, nigde živog, nema nikog. Možda odem do one radnje na Vidikovcu da im ako su dobili onaj planinac sir. Odličan je, prošli put je bio samo jedan kačkavalj od skoro pola kile, 250 dinara. Ako naletim, idem da ga kupim. Ok, pao je mrak. Kao što vidite, ja sam upalila ovde svetlo. Vuk je još uvijek na treningu. Idem sad tamo do njega malo da ga gledam. Prodavnica na Vidikovcu nije radila, nažalost. Ja odavno nisam ni išla prodavnicu, kažem subotom, pa ni ne znam. Bila sam do Lidla. Kupila sam par stvarčica. Našla sam super set kućni alata, to nam baš treba i nisam ni znala da imaju sad. 1000 dinara baš ima i čekić i klešta i šrafciger i svašta nešto. Tako da, eto, uzeh to i par nekih stvarčica, ništa posebno. Ako budem se setila, pokazat ću vam kad stignem kući. Evo večer, nije tako kasno, a nešto sam ugladnela, pa sam ovo ugrijala iz Dema, mediteranski rižoto sa šampinjonima. Izgleda ovako, ne izgleda loše. Probaću pa ću vam javiti utiske, verovatno ili ste već vidjeli u potrošenim proizvodima utiske. Dobro jutro, Lutko. Jeste u mom krevetu? Jeste. Si se pokrila lepo tako. Pa daj, pavaš. Pavaš tu. Pavalica moja. Lutka pava u slami. Tako, Lutka?